Draga koleginice, Jelena, mogu li ti zamolim da dođeš ovde do mene? Pošto smo napravili presedan i kolega Marić je zapravo najpametniji muškarac koga sam ja sad upoznala, to je koga poznajem, zato što je rešio da zanemarimo sve važne teme i da preuzmu žene ovu televiziju, ali isključivo mlade, talentovane, uspešne, lepe žene. Ja ću upoznati koleginicu Jelenu Popivodu koja svakako spada u to. Dođi, molim te. I našu dragu, dugo očekivanu Sofiju Milošević. Sofija, dobro jutro, dobro nam došla. Mi smo rešili da smenimo Marića. Evo, Jelena, molim te dođi. Jelena, priključi se. Kolega Mariću, šta vi kažete? Da li vam se sviđa ovako ovaj... Zdravo, zdravo. Neprijatno. Žene su uvek trebale da vode... E sad, da vi... Šta vi kažete ovako da vodite sa nas tri? Da li može Sofija da vam se pridruži kao voditeljka? Zašto da ne? Zašto da ne? Ja ću biti voditeljka vremenske prognoze. Šta će da vodiš? Javno si rekla, tako da ovdje sve što se kaže, ovdje se... I vam se sviđa ovaj trio? Ovo je dobitna kombinacija. Ove druge televizije nemaju šanse protiv nas. Ba, naravno. Ja mislim da smo ovako, ovo sviđa mi se, molim jedan kader na nas. Evo da vidite kako izgleda dobitna kombinacija Happy televizije. Hvala lepo. Ove druge televizije mogu da se zatvore. Mogu odmah. Koleginice, vidimo se nešto kasnije. Ponovo. Sofija, dobrodošla, izvoli, sedi. Hvala, evo ja ću. Jelena će morati vesti da nove spremi. Za sada će Sofija tu, dok uskoro ne dođe možda negde ovdje sa nama. Čekaj, Sofija. Kiflice za mene spremite, malo da me podgojite. Jeste. Znači, mi imamo samo primjedbu na tvoju liniju. Morala bi humanitarna pomoć, malo pekara, Pančevo. Da, ako ja mogu u toku emisije da jedem i da komentarišem. Može, može, izvolite, izvolite. Da bi to bilo stvari najbolja reklama za nju. Pa da, to je najbolje. Čekaj, je tebi zabranjeno da jedeš iz pekare bilo što? Nije. Jer jedeš ti? Ja jedem ozbiljno puno i ne biste verovali. Čekaj, a kako? Sigurno sam da jedem više od vas. U svakom slučaju. Pazi, to nije uopšte nemoguće, sim da kolega Marić ne jede ništa. Da, tako. Ali ti se jedeš iznutra i... Ne se to vidi na meni. Ne, nego, pošto se tebi ne prima to što jedeš iz pekare. Ne, ja ne mogu ni da se jedem iznutra zato što ja vodim računa da mi ne izlaze bore. Ne, ne. Ne jedeš. Samo smeh, ne. Znate kako ja to sve pozitivnom energijom rešavam. Nema nikakvih nerviranja. Jedem, imam, hvala Bogu, dobru genetiku, tako da možemo da jedemo pecivo svaki dan što se mene tiče. Čekaj, ti nikad nisi bila na dijeti? Jesam, nešto sam probala. Dobro, znamo da su modeli generalno imaju te rigorozne metode i često se zna da svi oni koji se bave svetom modelinga da zaista moraju da vode računa i kad i šta i kako jedu. Onda u jednom trenutku više im sve preko glave pa odluče da sve jedu, ali zaista pomaže to kada genetika čini svoje i naravno mladosti kada su godine u pitanju koje svetom metabolizam brže čini. Ali ti nekad si nešto morala i da ti je baš bilo teško? Nisam nikada morala i stvarno... Zahvalna sam i srećna sam ponovo roditeljima zato što nikada nisam imala potrebu za dijetom i nisu mi nikada stvarno tražili da smršam u agenciji. Već i to je to nešto kao neki moji projekti. Probala sam da budem vegan, probala sam tako različite neke ishrane, ali na kraju sam shvatila da domaća kuhinja mi sasvim odgovara. I pravda vam kažem, ja svaki dan jedem ćevape, evo, verovali ili ne. Ćevape? Da, pa što mogli ste inako ovdje pečenje da nam iznesete. A dobro, ali to poslije 12. Poslije 12, to ćemo... Ne, ovo je za dobro. Ne bude teško. A šta u pekari ujutru kupuješ? Iskreno, ne volim nešto posebno pekaru, ali volim ćevape, volim sve ono našu tešku hranu. Jedeš sarmu, ćevape? Ma, naravno. Kupu sam jela pre neki dan, odličan je bio. Jel ideš u pečenjare, jagnjetina, prasetina? Da, obožava. Ima jednu aranđelucu koja je čudo neviđena, ali ne mogu se... Kako se zove? Da li je stari hrast? Pomozite mi, trebalo bi vi da... Kolega Marić, ne jede pečenjare. Ja znam sve pečenjare u Beogradu i oko Beograda. Aha, dobro. Znači, do Mladenovca znam. Ja sam stigla do aranđelovca, onda... Ne, ti si napredala u odnosu na me. Ja znam sve do Mladenovca, znači MB, Daščara, sve. To si prošla, valjda? To sam preskočila, nažalost. Ništa, ja ću sa vama da se vratim tamo. Pa da, možemo u MB. Kad god me pozovete. E, sad, ja sam vidio manekenke na ulicama Milana, Pariza i one sve idu onako izmučene, piju kiselu vodu ulicama, vidi se da su gladne, sa flašicama idu. Je li to obaveza?
Je li to luk? Nije. Nije. Čekaj, svaka koja pije vodu na ulici, to je manekenka. Pa, da, ali dobro, sjećate da se da ste mene sreli pre neki dan. Da li vam je delovalo tako? Pa da, si se vukla neke stvari, nisi... Da, ali sam bila i srećna i pogotovo što sam videla vas. Da, ispričao sam kako sam te video, ja nisam verovala u kojoj toliko sam... ste preslatki ste, stvarno. Hvala vam puno. E sad, svaki dan u novinama izlaze neke priče o tebi i ti umireš od smeha. Znate šta, ja sam, meni je jako drago da su novinari konačno shvatili da lepo lice prodaje novine. I onda oni tako mene skoro svaki treći dan na neku naslovnicu stave i meni je drago zbog toga. Evo, ja sam bio prinuđen da tebe predložim za novu selektorku fudbalske reprezentacije. Razočaran posle ovog debakla u Ukrajini. Mora nešto ipak, da se predložim. Ti fudbaleri više slušaju tebe nego Krstajića. I ti ih, ako ne znaju da šutiraju loptu, ti ih često šutiraš. Ja bi... Kako ste? Ovo ste lepo sročili. Ovo ste veoma lepo sročili. Sviđa mi se da budem, mislim da bi mene svakako više slušali nego zadržnjeg selektora, ali ja bi mu uvela rigorozne mere. Tako da... Karantin 24 sata, 7 dana u nedelji, 12 mjeseci u godinu. Naravno. Čekaj, šta ti znaš o fudbalu? Nema. Šalim se. Osim što poznaješ... Kao i svako žensko. Ne znam, znam šta je korner, ne znam šta je... Gol, šta je znaš? Da, naravno, hvala Bogu. Znam, eto, da. Znam kako se zovu stadioni. Ne, dobro, to je ne. Ali nepogrešivo znaš ko je koji fudbaler? Ne znam, iskreno ne znam. Samo one koji te interesuju. Ili koji ja interesujem. Aha, dobro, može tako, da. Ne, iskreno ne pratim fudbal i... Počela sam da se, da kažem, zanimam za fudbal kad sam bila sa bivšim dečkom. Pa sam to morala. Da. E sad, objavljeno u nekim novinama, videla si tu informaciju, da je Duško Tošić ljubio Ljajića. Dobro. I da je, to je nešto bilo u vezi s tobom, pa da je tebe Duško Tošić slao kao svog emisara na koncert Karleuše. Je li to istina bilo? Otkako se sve to desilo, ja sam samo mogla da demantujem i demantovala sam toliko puta da mislim da više su svi čuli moj demant, ali evo, došla sam kod vas da svečano i na televiziji demantujem. Duška i Jelenu sam upoznala na Piksijevoj svadbi, to jest na svadbi Piksijeve ćerke letos i posle toga sam videla Duška jer smo bili u istom društvu par meseci posle, ali ona najsmešnija činjenica koju niko ni ne zna i pošto su objavili svi mediji taj video iz našeg zajedničkog izlaska gde je bilo 10 ljudi, tu je bila i Karleušina tetka rođena, tako da mi smo se svi zajedno zabavljali. Čekaj, vi ste izašli sa Karleušinom tetkom? Ja sam izašla sa Anjom Stojković, Piksijevom ćerkom i tamo je posle toga je došao Duško i došla Jelena tetka. Tako da smo se mi svi zajedno zabavljali i apsolutno je smešno da je iko pomislio bilo šta. Tako da, eto, to je jedino što ja mogu da kažem u moju odbranu. A ja nisam nikakav emisar bila. Čak šta više, Jeleni sam poslala poruku kada je objavila da nastupa na portu. I ona mi je ostavila svoj sto. To je, trebalo je dođem za njen separe sa njenim prijateljima. Međutim, meni je drug Damir Džumhur, teniser, rekao da ide i on i onda je, eto, je bilo logično grepsi. Sad se navode da si sa njim u vezi. Evo, zadnja dva dana su... Da, čula sam. Sve... Čekaj, da li je istina da si iz fudbalera prešao na teniser? Nisam. Čekaj, da se vraćaš... Ne, vraćam se. Slušajte. Evo, ovdje je bio Bogdan Obradović i ja sam ga pitao da li on bio selektor Davis Cup reprezentacije ili si bila ti, jer si tada bila u vezi sa Trojickim. On je rekao... Nisam to ispratila. Šta je rekao? Pa on kaže da se više ti pitala nego on za sastav reprezentacije, da je čak i Novak Đoković bio ljubomoran jer su svi slušali tebe. A jel? Eto, vidite kakav ja uticaj imam. Zamislite vi to, pa nije ni čudo što sam po novinama stalno. Ja mislim da se takva oštra kampanja vodi protiv mene da oni, to je neka inicijativa da započne neku stranku, ja mislim.
Da neku politiku? Pa ja ne znam, neka opozicija, nešto. Ovo je... A kad si bila sa Trojickim, da li ste izlazili sa Novakom Đakovićem? Da, naravno. Da, da, da. kako je to izgledalo? Ne, nego kako je on reagovao na tebi? Je on bio oženjen tad ili je bio sloban? Nije, bio je sa Jelenom. U vezi, da. Da. A da li istina da je Trojicki upoznao Jelenu sa Novakom Đakovićem? Da, istina. Da li ona bila njegova devojka? Nemojte sad ove vesti da budu važnije od ove mojih, molim vas. Da li ona... Imate sad sledeću Sofiju iz Prvoplana. Da, molim vas da se vratim na ove moje pisare. Čekaj, da li istina da je prvo Trojicki upoznao Jelenu sa Novakom, pa je upoznao tebe, pa da je Novak odabrao Jelenu, je to istina? Ne. To ja čitam u novinama. Svašta čitamo, meni pišu svašta. Svašta čitate, vidite, to je, ja više gledam slike. Što kaže ovaj jedan moj drug, i to je pametno rekao, kaže, ko će da vam servira istinu za 20 dinara? Ne, istina je skuplja. Pa, mnogo je skuplja od toga. Tako da, nažalost, u moru svega što se nama dešava i koliko nam je zemlja u krizi, mislim da je jedina formula trenutno u Srbiji dajte narodu hleba i igara. Tako da mislim da ceo ovaj slučaj, evo vezano i za mene, zabavlja narod. Tako da ja se bar nadam da im skreće misli sa nekih svakodnevnih briga. Ja nisam verovao kad sam te video na ulici, ja sam mislio da si ti u Kini sa Duškom Tošićem, jer sam to čitao u novinama. Da, i ja sam to čula. Čula sam svakakve priče i to je stvarno ljudska mašta. Ali meni su i ti naslovi više, kao Duško... Zamislite sada neko... Šta ti je bilo najzanimljivije od svega što si čitala? Pošto jasno nam je da, što je dobro možda s jedne strane, da ne shvataš to za zlo i ne opterećujete, ne mučite, ali i ti, eto, kao bilo ko drugo me pročitaš pa se nasmeješ slatko. Šta ti je onako najviše, najsađe nasmejalo? Znaš kako, to je nešto što je veoma ružno i veoma neprijatno. Tako da, ali s obzirom, ja uvek kažem, ja sam u novinama od 15. godine i navikala sam na to kako kod nas stvari funkcionišu. Jako mi je žao zbog svega što se njima desilo i mislim da takav stvarno medijski linč niko nije zaslužio. I nadam se da će to da se okonča konačno. A što se mene tiče, ne znam, kažem ti, toliko je bilo nekih smešnih priča od toga kako sam, drugarica jedna, to je poznanica koja me srela, kaže pa da kao, bila je proverena informacija da si ti imala kartu za kino. Ja sam u to vrijeme bila u Las Vegasu, imala sam slikanje koje je bilo dogovoreno par mjeseci unapred. Tako da, mislim, svakako ćemo se mi svi vidjeti na sudu i pričat ćemo o tome. Ja sam, naravno, svaku novinu tužila za svaku neistinu, tako da svakako će morati da demantuju. Evo sad da raspravim. Jesi ti upoznala Ognjena Vraniša? Nisam. Ja mislim da... A čekaj, da si ga upoznala... Zamislite sad kad bi to isto bilo. Otišlo bi predaleko. Otišlo bi predaleko. Ovo već bi bila španska serija, neki drugi nivo. Nisam, eto. Ja jedina ga nisam upoznala. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Čekaj, inače bi bila u svim novinama. Da si ga upoznala. Jer on sve snima. Pa izgleda. Izgleda. Meni je to užasno. Jesi se bojiš ti koji sve snimaju? Pa, iskreno, nadam se da nemam posla sa toliko nesigurnim muškarcima. Koji ne veruju sebi, nego samo snimaju. Ne veruju da su pričali s tom osobom. Ako nemaju snima. Ne, za meni je to van svake pameti i ružno mi je jako, pogotovo ako nekome toliko veruje da, mislim, ne znam, uopšte mi nije džentlmenski. To je nešto što vi nikada ne biste uradili u svakom slučaju, to sam sigurno. Apsolutno, naravno. To ne spada u... Vi verujete svojim očima. Ja ni svojim očima više ne verujem. Dobro, i to je veoma legitimno, slažem se, apsolutno. Evo, ti si objavljena i u američkom Playboyu. Ali to su bile fotografije umetničke koje uopšte ne liče na Playboy. Oni su se posle vratili ovim fotografijama za kamionđi. Oni su hteli da idu ka nekim intelektualnim sferama i na tebi se sve prelomilo. Jeste. Pa dobro, nema veze. Neka. Ja uvek kažem, u životu svako iskustvo je dragoceno. Tako da evo i ovo sad što, kažemo, zabavlja narod, je nešto samo što nekoga koji je psihički jak može da ojača. Tako da je jako opasno što se dešava posle. A je te razplakala neka vest u novinama? Ne, nije.
Hvala Bogu, nije. Znači, samo smeh. Da li ti kao kolega Marić ti je bilo važnije kako izgledaš na slici nego ono što pisali? Hvala Bogu, naravno. Pa pogledajte koliko su moje slike dobre kada sam ja stalno na naslovnicama. Onda to im očigledno prodaje novine. Znači, očigledno te ljudi hoće. Da, pa zato što, mislim, naslovi su toliko absurdni da ja mislim da to stvarno niko ne može da poveruje i da niko ne čita. Nego oni žele da vide tu sliku u sredini pa onda i kupe. A Sofija, sina si ti zaista ovako kao barbika jedna koja uživo hoda to. Kolega Marić inače ne veruje da postoje ljudi koji kažu hodeš kao da si s Photoshopa ovako, kao sa Instagrama. Bez Photoshopa ne izlaziš na ulicu. Ne, evo, samo tako. Koliko te to opterećivalo? Koliko ti je to suštinski negde pravilo probleme? Evo i ovo je, da kažemo, jedna vrsta, da kažemo, problema koja je nastala upravo zbog toga što si atraktivna, mlada, uspešna i sve ono što nosi ta lepota sa sobom. Šta ti je bilo najteže možda? I da li si nekad poželjala što nisam debela i ružna? Hvala puno. Niko te ne bi... Nisam, da, niko me ne bi dirao. Nisam, da. Iskreno, meni mama ceo život govori, kaže, bolje da se ljudi bave sa tobom nego ti sa njima. Tako da, hvala Bogu da ja nisam na toj drugoj strani i da se ne bavim ni sa kim i da ne želim nikome ništa loše, jer je to nešto što nikada ne bi nikome poželjala. I ja donekle te ljude koji su ljubomorni, nesrećni, donekle imam empatiju prema njima i meni je njih jako žao. I prosto smatram iza njih da bi bolje im bilo da se bave sa sobom, jer kada imate osjećaj mržnje i ljubomore prema nekome, to vas dosta koči u životu i prosto nije dobro ni za vas, ni za vašu okolinu. A što se mene tiče, ja sam zahvalna na svemu što mi je Bog dao i mislim da baš zato što sam u životu uvek bila fair prema ljudima, mislim da mi se to i tako i vraćalo. Tako da. Ali Sofija, ja sam tebe upoznao kad sam uzeo u zaštitu tvoj lik, deo i telo. Vi mene uvek branite, hvala Bogu. Da, da, evo, mi, Sofija. Kad su neke novine objavile da ima na nekom sajtu moje slike, da. Da su slike, da se baviš poslovnom pratnjom, da ne znam koliko hiljada evra za večer naplaćuješ. Kako si ti reagovao kad si to pročitao? To je bilo strašno, stvarno. Ja sam se jako iznervirala jer prosto to je nešto što je toliko uvredljivo i za jednu ženu, mislim, najveća uvreda. Međutim, onda sam pričala, naravno odmah sam zvala mamu i onda mi je rekla da se slučajno ne smijem da se nerviram i da je to, mislim, naravno velika glupost i da ja ne mogu da kontrolišem gde će moje slike da završe. Tako da, to je nešto što je mene jako pogodilo, naravno, i to je bilo strašno, ali u isto vrijeme, ne znam što da vam kažem. Ne postoje te nage fotografije tvoje? Ne, ja nemam nikakve nage fotografije. Znači da te... Ne, neko je samo uzeo moje slike sa Instagram, ne, nikakve provokativne. Ništa čak nije i izla, iz izlazaka i samo su postavili na neki sajt i meni, samo smo svanulo u novinama. Ja to prosto ne znam ni kako se našao tu, ni ko je to stavio, neko očigledno ko je želeo meni da naudi. I... Da li je posle toga tvoja popularnost negde skočila? A tebi ne mogu ništa ni takve priče. Ne, pa zato što je to smiješno i prosto, mislim, kogoda je to pravio, toliko se zezno. Prvo kao pisalo je da živim u Monaku. Ja sam u Monaku bila dva puta, dva dana sa bivšim dečkom, tako da čak tamo ni ne idem. A pritom ja sam toliko aktivna na društvenim mrežama da prosto se uvek zna gde sam i šta radim. Čekaj, ti sama objaviš gde god si. Gde se nalaziš. Ma da, naravno. Pa nemam, ja nemam šta da krijem. A čekaj, ti si oprostila tim novinama. Kako sam ju oprostila? Pa jako su tako pisali. Ne, nisam. Ja nikom ne opraštam. Šta, tužiš, je? Pa naravno. Evo sad imam toliko tužbi. Koliko imaš šta tužbi? Nakupila se. Pa baš sam bila pre neki dan sa advokatom, onako imam... Podosta. Nemam baš kao Jelena Kalajoša, ali imam podosta tužbi, da. Čak i za ono što ste komentarisali prošle nedelje sam im spremila jednu tužbu. Već i za to? Pa da, naravno. Pa kako? Ja sam, pre sve to bilo na nekom nivou da je to bilo sve smiješno i nije bilo, bilo je bezazleno. A onda kad su već krenule sve ove priče, onda sam odlučila da moram da se pozabavim time, zato što pre se nisam toliko bavila jer prosto živim u inostranstvu, ne mogu stalno da dolazim i da... Ko ti javlja za sve vesti koje izlaze? Da li imaš nekoga
ko ti ujutru javi danas je dobro, nisi izašla nigde ili sama odeš na trafiku, pa kupuješ meni, sve novine. Pa... To isto je to jako zanimljivo, zato što ljudi koji mene vole i neko moje okruženje stvarno ne čitaju žutu štampu. Da ne kažem, mislim, ozbiljne novine su jedna stvar i ozbiljni novinari su ali jedna stvar. Ali odmah takve stvari svi pročitaju. Mm-hmm. I odmah, to, no. Pa uglavnom su to neki ljudi koji su prijatelji koji žele dobro. I onda vole da odmah jave. Da vide kako ćeš reći. Da. Ali za naše novine vest nije da ti izlaziš sa Leonardo DiCaprio, da poznaješ razne velikane svjetskog filma, nego više se oni bave ovim fudbalerima i da si ti deo nekih života. Zato što pa ne žele, prosto kod nas je toliko... Kada ste vi vidjeli da nekog našeg veliča prosto? Evo, baš sam gledala kad su bili ovi naslovi za ovog hrvatskog reprezentativca. I sad hrvatski mediji koji prenose najlepša Srpkinja, stvarno sve onako pohvalno. A kod nas se vraća sad vest i sve pogrdno, naravno. I sad ja razmišljam, Bože, kakav smo mi to narod kad mi ne možemo da stanemo iza nekog ko je naš. Tako da to govori toliko o tome, a rekla sam i prošli put, sad ste pomenuli Novaka Đokovića, kad o jednom Novaku Đokoviću čim krene malo lošije da igra, što je meni potpuno apsurdno, krenu da pričaju ružne stvari, onda šta mi ostali smrtnici možemo uopće? Ipak je velika bruka, da, odnosno prirodno je da ti od svih reprezentativaca Srbije izabereš hrvatskog, jer oni su ipak drugi na svetu, to je tvoj rang. A ovi koji gube od Ukrajine 6-0, to nije tvoj. To baš i ne. Jer ti više nećeš u toj sferi. Da, ne želim time da se bavim uopšte. Šalim se. Znači, ko je prvak sveta, drugi na svetu, to je tvoj. Pa da, ali to je isto zanimljivo, zato što ja se stvarno sa dosta, da kažem, nekih poznatih ljudi na Instagramu pratim i upravo to što kažete, uvijek ukače nešto što, ovo je zanimljivije, ne ukače. Ukače uglavnom ovo što nije toliko zanimljivo. Mislim, zanimljivo ovdje na Balkanu. A u Hrvatskoj su oduševljeno pozdravili. Pa lepo. Naš reprezentativac, najlepša Srpkinja. Pa da, naravno. I sve u superlativu i sve najlepše. A kako sada kada, evo, potencijal, sad nemaš dečka? Nemam dečka, ali prosto mislim da novinari više... A nemaš dečka dok ne kupimo sutrašnje novine. Da, naravno. Nismo saznali. Šta mislite, šta će sutra da izađe? Šta će sutra da izađe? Evo, daj materijal, slobodno. Ovdje je sada reci idealna. Nešto, da, reci. Ide, čekaj, reci šta je istina, šta nije. Apsolutno ništa nije istina. Treba i naslovne strane. Da, apsolutno ništa nije istina. Što se tiče Duška Tošića, kao što sam im rekla, dva puta u životu sam ga videla. I mislim da je ovo nekome veoma odgovaralo. A šta je sa onim prepiskama da je Jelena Karleuša tebi pretila, da ti je... Da, pa... Čak smo čitali neke silne poruke kako da, je to već izgledalo. Jeste. Ona je to isto demantovala čim je izašlo. Ne znam da li je to photoshopirano, ne kao ja. Ali Jelena i ja smo u super odnosima. Kažem, trebalo je baš za njenim stolom da budem to pre neko veče. Nismo eto stigle da se uslikamo. Nismo stigle mi da izbacimo selfie. To je, ja mislim, je to, moguće? To je najveći problem. Čekaj, imaš i selfie sa Karleušom? Pa spremamo se, evo već danima, pošto sam je poslala pravi. Inače, napravila sam kolekciju haljina. Poslala sam, već je nosila jednu. Eto što i, ja sam mislila da ćemo negde, da će tu isto biti neki, da ćemo staviti tačku na sve te priče kada sam je poslala haljinu i kada je ona obukla. Ali međutim, ne. Čekaj, Sofija, da li si ti svesna da sada će ljudi pitati o kakvim haljinama ona priča? A da, dobro. Ja sam napravila svoju liniju haljina i izašla sam s tim u prodaju pre 3 nedelje. Jelena je bila prva osoba koja je obukla moju haljinu. Prva je ona obukla svoju? Prva. Mislim, ja sam morala prvo. Da, probaš. Meni da se da napravi. pa je obukla Jelena, da. I poslala sam joj još haljina, tako da čekam. Ona hoće da se slikamo u mojoj haljini. A možda će nositi i na Zvezdama Grada, vidjet ćemo. Ali svakako će biti zanimljivo. Možete da dođete i ovdje slobodno. Da, obe, možemo. Možemo da vas pomirimo preko televizije. Mi možemo... Medijski da vas pomirimo. Da, definitivno. Ne, novinari su odlučili da... Oni vode jednu priču,
To je najsmešnije. Mi vodimo drugu. Niko vas ne sluša. Da, da, da. Oni su odlučili. Ne, oni su odlučili da sam ja bila s Duškom. Oni su odlučili da ja nisam dobra sa Jelenom. I oni slepo vode. To je... Ne znam što bih rekla. I da je Vraneš tešio Karleušu zbog tebe i Duška. Tako pišu u novinama. Ne znam. Ja nisam iskreno, mislim, ni sve pročitala šta su oni napisali. Ali, kažem, mašta je stvarno neverovatna stvar. A i marketing. A i marketing, da. Mislim, u svakom slučaju... Kako si upoznala DiCaprio? Ja od njega sam upoznala sa 18 godina. Upoznala sam ga u restoranu i sjećam se, on je inače jako kulturan i predstavio se. Ja kažem, ako naravno da znam kako se ti zoveš, on je rekao, ali ne znaš moj middle name, koji sad da me pitate, ne mogu da se setim, iskreno. Da, ali on je divan. I uvek kažem kako su te svetske zvezde na nekom svetskom nivou jedni normalni ljudi, koliko uopšte nemaju momente tog nekog... Ja uopšte ne mogu da razumijem kad su ljudi arogantni i kada misle da imaju kao taj osjećaj neke više vrednosti. Mislim, to je osjećaj u stvari manje vrednosti. Ali on je toliko jedna normalna i prijatna osoba i sve velike zvezde koje sam upoznala u inostranstvu su uglavnom takve. Kako se ponašaju naše zvezde, te pokodirane tikve koje... Pa, strašno. Koje meni... tako za zrno pa, ne slavem. Ja mislim da niko nema pravo da se ponaša, da nema razlike među ljudima i da svako treba da se ponaša normalno prema svakoj osobi. Tako da meni je to strašno kada vidim ponašanje pojedinih ljudi. Da si ti selektorka fudbalske reprezentacije, da li bi mi gubili, igrali bi mi? Mene zanima jedna stvar. Da li da ja osnujem stranku ili da idem u selektor, ja sad više ništa mi ne znam. Za prvu pomoć da spaseš fudbalsku reprezentaciju. Dobro. Mislite, znači mi sad idemo na drugo mesto umjesto Hrvatske? Ne, ne, ne. Ti si bila sa hrvatskim fudbalerom, da viš kako je to biti. Ma nisam bila sa Hrvatskim, nemojte sada, evo sutra će da pišu. Čekaj, šta je od toga istina? Istina od toga je da smo se zapratili na Instagramu i... Da su špijuni napravili priču koja je isto bila pompezna, pošto je taj dečko u to vrijeme bio u Beogradu, kako sam ja iznajmila sobu čak u hotelu gdje je on, zamislite mene ovako slatku, da moram da jurim za nekim. Pa to bi stvarno onda značio smak sveta. To bi zaista bio debakl, Mariću, što vi kažete? Zamislite vi to. Zamislite da ja moram za nekim da jurim. Da ti juriš hrvatskog futbalera pored 11 naših koji čekaju u redu. Ja mislim da bi bilo skandalozno da sam ja potrčala. Zamislite, ja bi smršala još više. A ja bi bila, ja ne znam kako bi se popela uz ove stepenice. Čekaj, da isključimo kamere i da ti pojedeš. Da pojedeš. Iz pekare pančeva. Pa da onda da krenem da trčim. Pa onda trčim. Ne, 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 meni se sviđa ovo selektorsko mesto, pa bolje da oni trče. Sigurnije je pozicija, imaš ih sve na broju. A vi ćete da dođete i mi ćemo da se častimo ovim... Slušaj, kad zahvaljujući tebi pobedimo hrvatsku fudbalu, da, naravno, onda ćeš se baviti politikom. Dobro, može. To je onda sljedeća. Sljedeća etapa. Dotle si dobrodošla ovdje. Pazi, javno si rekla da ćeš doći na sredna vreme, bar vremensku prognozu. Kad si u prolazu, Beograd uvijek vrati u ovu emisiju. Hoću, nego ste vi običali da ovo mora da bude malo intenzivnije, ali ništa od toga još prošli put kad smo se vidjeli. A do tebe je? Pa ne znam, nismo mogli da dođemo do tebe. Da li si bila u Kini, da, pa pogledaj. Više ni ja ne znam s kim se zapam. Evo da me pitate, ja ne znam. Evo saznat ćemo koliko već sutra. Da, saznat ćemo, da, u svakom slučaju. Iako ti ne znaš, novine znaju. Novine, naravno, naravno. Hvala puno. Hvala vama. Hvala daista na vremenu. Vidimo se uskoro ponovo. Kao što sam rekla, tu smo, naravno, idemo na EPP, pa se onda vraćamo. Sofija, izvoli, posluži se pekara Pančevo, doručak. Konačno. Evo, vidite, to je žena. Neka ljudi vide kako ti je. Thank you.